znaju što sam rekla da nije foliranti lažu, što ne želim da verujem u to. Nebitno, neće. Jer to je problem sad što pričam to. Neće da priča s tobom sad. Pa neću ni ja da pričam, vidiš da se sklanjam od nje. Pa sklanjaj se, šetaj, ajde, ajde, ajde magla. Ja nemam, jel mi vjeruješ da nemam želju uopšte više da pričam sa njom. Imala sam i da popričamo o situaciji i da vidimo i da spustimo tenzije ovde, Milane, i da spustimo tenzije i sve. Posle radija je upada u radiju i posle ovog što smo sad vidjeli, ona pada mi na pamet. Ako puste klik gde je rekla da je sažaljenja sa mnom i da za to guranje prstom kunim ti se, ja pacuje i mamu i tatu i sve ću. Bude žala, zbog sebe ima da bude žala što govoriš takve stvari i šta će da bude posle? Ona je gajila Nadu, ona je sama na doku, dakle da ona smatra da, ona je mislila da to nešto može da probudi u meni. Evo, kad stigla te čestitke i to sve, ona je vidjela gdje to vodi, vjerovatno. To je istina, da. I to sve, vidjela je da ne može da probudi, onda sam ja folirant i lažo. Ja nijednom momenta nisam slagala, ja možda sam samo sebe lagala, ali ja sam svakog momenta kako sam se osjećala u kom periodu, ja sam njoj govorila. Ja spuštam loptu, Miki, govorim, ne želim da verujem da je polirant. Sandri, kažem, dođi mi svakog trenutka da je zagrlim. Ali njoj je nebitno, ne želi tvoj zagled, briga je šta ti misliš o njoj. Šta sam pokreći na mene, čurak? Pa bole ti. Ona pređe u klipu sve vreme. Što se plašim? A ja ti dajem. Ja se plašim ako pustim da će da ode. Ja sve što sam tebi rekla u svakom momentu, od početka do, je iznijeto za stolom. Što tajno od strane tebe, što ono što smo generalno pričali. Ona je mene pitala jel te Mateja gleda. Pa ja ti naši gledati, jedno ti naši gledati. Jesi primijetila jel te ovaj gleda ili te muva? Tvoje su greške naši, što si njoj dala za pravo, da ona emotivno s tobom drži monopol da kaže što gledaš tamo. Da kaže šta te k***oli djela gleda, mršu k***o, tako rade, ne ti. Ti se pravnjaš! Ona je šta izjavila da si ti tela da... Izjavila kao da neću ja i sažaljenje da budem sa njom da je dan da mi gura prste u k***u i sažaljenje. Zamisli kretjena, ja još rekla, razumem te da nemamo seks, da krenemo prvo od poljubca, da to bude tajno. Ej, mi se dogovarali da budemo tajno, da krenemo to od poljubca pa ćemo da vidimo. E, ali evo, evo za ovo 50 ti kriva. Ti se rekla da ti nije nikad ništa rekla. Okej, nisam imala sam... Kada evo da te pitam, evo da te pitam nešto. Gledala si klip. Evo, gledala si klip. Gledala si klip. Ne zanimaju me reklame. Nema potrebe da... Nema potrebe. Pričam ja sa njom i ovako. Evo, ponavljaj to. Ne. Ne pričaš, ti sa mnom ne interesuje. Ne, nego gledaj ovo. Ti meni, ti gledaš klip u klipu, ti mene vređaš. Eto, volila bi da popričam sa njom. Ne bi volila da sutra, Alek, sa tobom ne mogu da prođem pored tebe, da ti ne kažem ni kako si, ni da ti pružim ruku kad odem u studio. Ne mislim da se družimo, ne možemo se družimo jer te ja volim, jer imam emocije prema tebi. Ne mislim da bilo šta, da popričam o ovoj situaciji. Imam potrebu da ti kažem za neke stvari gde sam pogrešila u oči, da ti kažem, da ti se izvinim. Mislim da to ništa nije loše. Smatram da sam, ajde, da ne bude da tu svaljujem na sebe, ali mislim da si za svih ovih 8 meseci više trpela te neke možda moje strahove i tu neku posesivnost, nego što sam ja, eto, nisam trebala, eto, mamine reči su mi non stop u glavi, koliko god da sam ja povređena, ko što sam bila u noć, te stvari se ne govore. To je izdaja. Sad iz ove tačke gledišta ne želim da spustim loptu i ne osjećam da je treba spustiti. A šta treba se svađa? Pa, treba, šta bude, bit će, nisam rekla ni da, ni ne, bilo bi korektno da popričamo, da, ali ako ja budem smatrala da ne treba da pričamo, nećemo pričati, to je to. Vidiš, totalno se razlikuje od one priče, na kraju smo ti rekli da čekamo njen rođendan i te čestitke, na kraju se ispostavilo da je to tako. Smetla ćeš da se pomerim? Ne, što? Okej. Pa to ja njoj kad kažem, Milici, to da je folirant i lažov, mi koristimo jedna drugo reči koja, na primjer, nju najviše zabole ovde kad je kažu za drugari da je folirant i znam koliko je teško što nosi to, eto, breme, zato što jednostavno tako ovde ispada to. Same pravimo da ja budem psihopata, manipulator, bolesnica, a ona da bude folirant. Jedna drugo i to radimo, pravimo medveđe usluge, kako se kaže. Ne mislim to, ne mislim da je folirant u odnosu sa mnom, a da mislim da me u nekim situacijama laže, da krije, da možda neće da bude, ajde da kažem, 100% iskrena prema meni. S druge strane, i to negde opravdavam zato što sam je dva put izdala i jednostavno nema poverenja u mene, možda da kaže šta zaista misli i osjeća. Mene povređuje, odeš na radio, nismo ni raspravile to kako treba. Znaš, i da je Jovan, ja ne bi bila.
bila sa njom. Ona zna mene, naravno da ću da reagujem. Naravno ću da za sekundu se iskompleksiram. Nisam ja tako uopšte rekla, nego sam rekla da je situacija, da si ti Jovan, da bi to drugačije bilo i ovim. Nisi slušala kao i uobično, čuješ ono što ti želiš da čuješ. Dobro, okej. Evo, recimo, šta mislite da smo u vezi? Zaista. I da su takve svađe, recimo. Kakve svađe? Takve svađe! Mi imamo svađe! Pa još je godinu što nismo uvedali, imamo takve svađe. Mi imamo svađu. Ako tebi te svađe nisu nešto, meni su itekako me povredi, itekako me bude loše posle svega toga, itekako svaku riječ koju ti meni kažeš ja zapamtim. Okej, isto tako. A ti shvataš da mi imamo svađe. Sedam svađa istih, samo iz razloga što je Miki objašnjavao, samo zato što ti moju svijest, mene ne smiriš. Nama je lepo, provodimo vreme, smijemo se, zanimljivo nam. Imamo 100 tema, nisam neko ko ti brani neke stvari. Poštuj mi tebe i tvoje drugarice, ti moje. Savršen nam je boravak ovde, nemamo ništa. Imamo problem što ja sam nesigurna u tebe jer mislim da mi nećeš dati šansu napolj. Ja ne želim da budem žrtva ničiji trauma i strahova. Trauma i strahova koliko ja znam sa svojih 31 godina da se to liječi, da to ide, da se ide kod psihologa i da se te stvari rješavaju. Pritom, ona je jako veliki sitničar. A što je sitničar? Zato što je obsesivna. A obsesivna je zato što je ljubomorna. A ljubomorna je zato što ima komplekse. Ma ti si divna. Ti si divna, jedna osoba, ja sam sve. Sama za sebe kažeš sve te stvari. Sama za sebe, kad je navođenje Milice, ona sama za sebe ustane i kaže te stvari. A potvrđuje kroz odnose, kroz prijatelje, kroz ljubavne odnose, to ona sve potvrđuje.